Nije im hladno, nije im ni najmanje dosadno. Ovi momci uživaju u onome što rade. Gypsy Jazz od nedavno čuje se ulicama Novog Sada, a za sve su zaslužni upravo ovi momci. Pa iskreno nije. Nije teško kad voliš ono što radiš, a mi svi volimo ono što radimo, nas troje, trojica. Volim to što radimo i to je to. Volimo da sviramo pre svega na ulici. Pored toga imali smo svirke po nekim kafićima, ali nije ambijent takav kao kad sviramo na ulici. Iskreno, više i zaradimo, a i bolje se provedemo. Dakle, novi zvuci na ulicama Novog Sada. Gypsy Jazz može vas ugrejati u ovim hladnim danima. Gypsy Jazz je u pitanju i španska muzika. Ulica im pruža osjećaj slobode. Ulica im daje mogućnosti koje na drugim mestima možda i nemaju. Neke od njih ulica i hrani i od uličnog muziciranja i žive. U suštini je mnogo slobodnije svirati na ulici i čovjek se osjeća mnogo slobodnim zato što dešavaju se razne prilike na ulici i neke koje vas mogu odvesti na sam vrh muzičkog stvaralaštva. Na prvom mjestu zato što volimo da sviramo, ali lepo je spojiti ljubav sa korisnim, znači zarađujemo tako, ja konkretno živim od toga i ne mogu da se pohvalim da živim ne znam kako luksuzno, ali može da se pregura. Svirati gypsy muziku nije ni malo jednostavno. Teško je. Prvo morate naučiti dosta pravila, zato što ta gypsy muzika je jedna od najkompleksnijih na svetu. Kako skrenuti pažnju sugrađana na sebe i na svoju muziku? Za početak pojačalom, ne bi li šetači uopšte i uspeli da razaznaju šta se to negde čuje? Nama je potrebno pre svega da bi mi čuli ton i ono što sviramo, a i nekako ljudi bolje reaguju kad nas čuje. Sad, na primjer, da smo svirali bez ozvuke, pola njih bi prošlo pored nas i ne bi uopšte skontalo ni čulo. Pa može, ali treba biti ekscentrik i treba biti jako dobar u onome što radiš. Jednostavno treba svirati za sebe prvenstveno i onda ako se trudiš to će drugi primetiti.